Bunt je na jednom nesvakidašnjem mestu koje deluje kao utopija, ali je realno i prisutno u okvirima kulturne scene Beograda. Toliko je realno da se nalazi samo par kilometara od centra grada. Dočekuje vas nešto što bismo nazvali futuristička prošlost, kao da ste zakoračili u jedan vanvremenski prostor i niste daleko od istine. Ciglana je jedinstveno mesto gde se slavi samo čin kreativnosti i sloboda stvaranja, a ne kritika i ustaljena forma. Mnogi umetnici baš na ovoj lokaciji pronalaze inspiraciju za svoj rad. Ovde nastaju fantastična umetnička dela. Među umetnicima koji ovde stvaraju su i bend Naked, koji su gosti ovog bunta. Idemo u studio 8 na Košutnjaku, gde će promovisati svoj peti album Srećna tuga. I evo nas sada u studiju 8 na Košutnjaku, a tu oko mene su članovi benda Naked. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Divno je što ste uspeli da nađete pauzu, jednu malu, od vaših poseta svim scenama sveta i što ste došli u bunt. Hvala tebi na pozivu. Baš smo se trudili da uhvatimo termin i evo između dve turneje leto je bilo super. Sad se spremamo da idemo u Aziju ponovo, u Južnu Koreju i u Japan, tako da uhvatimo i da se predstavimo našoj publici. Posle ćemo pričati o svim tim putevima, jer zaista ste posetili toliko kontinenta, da tako kažem, zemalje i svega što mnogi bendovi i mnogi muzičari kod nas nisu uspeli da urade. Počeli smo priču ovoga puta iz Ciglane. Jel možemo da kažemo da je tamo sve počelo za Naked, ako nije, da je to mesto izuzetno važno? Apsolutno. Tamo smo već 7-8 godina i to je naše neko kreativno mesto gde smo slobodni onako da se izražavamo, da radimo, da sviramo, da stvaramo. Tamo smo snimili dosta videa i gomilu svirki i gomilu neverovatnih događaja smo imali, tako da je to neki naš arti kutak u sred Beograda, otprilike. Dobro, i to mesto je važno zato što negde spaja razne umetnosti. Da, našli smo se na istoj talasnoj dužini i tu je i Viktor Kiš koji je mastermind tog prostora, Ivan Gračan koji je isto vajer. I još raznih glava dolazi tu, tako da družimo se i stvaramo neku svoju stvarnost. Ja bih odmah da čujemo pesmu sa albumom Srećna tuga, jer u stvari večerašnja emisija će biti i live preslušavanje pesama sa albuma, ne svih, ali nekih od pesama sa ovog albuma. Znači, slušamo pesmu. Belmondo. Hvala.
Nikad i dalje u studiju 8 u emisiji Bunt. Ej, sjajna pesma, drago mi je da sam je čula. Veoma zanimljiv album, Srećna tuga ima i lep naziv. Zašto Srećna tuga? Pa to je područje gde mi šetamo između sreći i tuge nekako. To je, to je ono što čini život svima nama. Kad su nas pitali zapravo kako da opišemo našu muziku, i to je bio pre par godina težak zadatak da opišemo šta mi zapravo sviramo, i to je dert koji mi nosimo sa Balkana, jer smo, malo pre smo spomenuli da smo dosta putovali, sad kao traže ljudi definiciju muzike da te stave u neki folder, i onda smo rekli da je to zapravo Srećna tuga, tako da po tome se i zove ova ploča. Ja mislim da vašu muziku ne treba stavljati u nikakav folder, i to ste dokazali i time što vas prihvata publika iz celog sveta. Gorane, ajde, daj mi bar neku malu onako rutu gde ste sve uspeli da dosegnete. Dosegnemo. Pa od Južne Amerike, Čile, Brazil, pa onda gore New Orleans, New York, to smo obišli severnu. Preko Indije do Južne Koreje i svuda po Evropi, apsolutno, i Rusiju i tako. Jedino ostalo što sve vreme pričamo i nosimo stvari iz Afrike, ali nikako u Africi da sviramo. I to nam je sad Afrika, Australija, tako? Da. Kako reaguju ljudi? Jako dobro reaguju, apsolutno. Ono, sve ove zemlje kao da su isti ljudi. Ono. Čim krenu sviramo, apsolutno su opušteni i jako volu. U stvari, jedno čekaju da krenu sviramo, jer već se diže neki hajp da je neki bend iz Srbije sa Balkana stigao posle, ne znam, XY godina, jer niko nigde ne ide u stvari ovde, sa ovih prostora. A ljudi znaju da je ovde dobra muzika, da je uvek žurka, da je uvek zanimljivo i da je uvek Srećna tuga, da tu balansiramo između. Svuda je odmah džuskanje, niko ne razmišlja ono šta smo, gde smo i kako smo, nego opustio se. Da, spomenemo reakciju Južne Koreje, da okay, na koncertu nije im jasno baš ta balkanska muzika i podela kojom se mi bavimo u ritmovima, ali su nas sačekali posle koncerta redovi publike da im se potpišemo na diskove, na majicama, mislim, kao da su došli Beatlesi 2015. 16. Pa prelepo, u stvari. Hvala. I sada će biti pesma Istina će izaći na videlo. Tako je. Bravo. Hvala. We'll be right back.
U studiju 8 i dalje grupa Naked i pesma Istina će izaći na videlo. Moram da priznam da mi se ova pesma jako dopala na malom festivalu ove godine. Sjajna stvar. Ali festival. Jeste, sjajni festival. Dobra je bila i reakcija publike. Živali smo, mi volimo da smo malo u prašini. A sada sam pripremila za vas iznenađenje. Ajde da vidimo to iznenađenje zajedno. Band Naked je uveliko prepoznat na pre svega evropskoj, ali i svetskoj sceni. Ono što je vrlo zanimljivo u vezi sa njima, da su oni taj uspeh postigli kao jedan svemuški sastav koji pritom izvodi isključivo instrumentalnu muziku. Meni je Naked band dao vetar u leđa, kao što sam i ja dao vetar u leđa kao ciglana njima i mi smo počeli da sarađujemo. Sećam se kad su prvi put svirali tu, da sam seo i nisam mogao više da ih gledam, samo sam ih slušao i govorio sam sebi: Viktore, kakvu čast imaš. Vezom je drugarstvo i prijateljstvo s njima, pošto se družimo već više niz godina. Kad su neke svirke noću, sviramo zajedno. Juh, bolje da ne pričam. Ostavlja utisak ljudi sa kojima se možete družiti, možete ostati do ujutru, razgovarati, piti ili svirati muziku, a s druge strane postoji taj profesionalizam koji odgovara svakom ko se bavi sa ove druge strane muzikom, ko nije toliko kreativac. Oni su uspeli, dakle, da kroz svoju instrumentalnu muziku, da postignu veliki uspeh i da budu istovremeno jako slušljivi. Njihova muzika je i pevljiva, oni su vrlo melodičan bend. Prvi put u stvari shvatiš koliko instrumentalni sastav ume reči da prenese na neki način. Tako da je to bend koji eksplodira na bini, a onda su vam najbolji ortaci pre i posle toga. Njihov ritam i magiju koju prave u trenutku. To je ta neka kreativna energija koja nas jako povezuje. I tu smo mi praktično postali familija. Evo, videli ste šta neki ljudi misle o vama. Nadam se ste zadovoljni. Jeste, super. Hvala na ovom. Hvala na iznenađenju. Stvarno. Nema na čemu. Nastavljamo da preslušavamo album Srećna tuga. Tako je. Sada ćete još pesmu da nam jednu izvedete. To će biti... Pada mrak. Pada mrak. Hvala. Naked. We'll be right back.
pada mrak. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Odlična pesma, zaista. Baš ste onako napravili sjajnu atmosferu ovde u studiju. Onako, uzavrelo atmosferu. Ali to je negde i normalno kad je Naked u pitanju. Ono što je zanimljivo, ipak svi dolazite negde iz različitih muzičkih pravaca. Možda je to u stvari ta tajna grupe Naked. Da svi donosite nešto svoje u bend. Pa nemoguće bude drugačije. Znaš, kad se nađemo ovako kao prijatelji, pre svega koji vole da sviraju zajedno, onda u stvari znaš, svako ima slobodu da se izrazi na osnovu onoga što je učio kroz život i na osnovu onoga što smo mi zajedno iskusili i obišli i doživjeli. Tako da, mislim, mi ne pričamo mnogo o tome, to samo dešava. Kad on kaže ne pričamo mnogo o tome, to se samo dešava, kako se to dešava? Pa tako što popričamo o tome. Šalim se. Pa mislim, već imamo neki put i naš jezik kako komuniciramo međusobno i kako se odgovara na neku temu koja se desi na probi i od koje se razmišlja o kući ili šta već. Tako da, to je već toliko lako i to je u stvari naša komunikacija međusobno i onda shvatimo da je to pesma. Pa naravno, a koliko godina ste zajedno? Pa u ovoj postavi smo zadnjih 7-8 godina, prethodno je bila malo drugačija postava, ali postojimo od 2005-2006. Pa znači nekako normalno da komunicirate već jako dugo. Da, naravno. Koliki je taj moment improvizacije važan na nastupima? Da li kad dođe do te improvizacije, to je uvek zamišljeno onako laički, ja pogledam u Đoleta i Đole sad zna šta ja treba da odsviram. Pa slušamo se, to je to. A slušate se? Pa to, znači, i onda svako daje prostor ovom drugom. Jel možete to? Menjanje uloga, to je... I dogovorenih nekih stvari unapred, ali ostavljena sloboda, znaš, tako da svako ima mogućnost da odsvira šta god mu dođe u tom trenutku, ili da ne odsvira ništa. Gorane, sad nam ti najavi pesmu koju slušamo još sa albuma Srećna tuga. Sljedeća pesma se zove No Pressure. Izvolite. Hvala. No Pressure. Thank you.
Bravo, sjajno. Publika širom sveta zaista zna šta ih očekuje i kakav je doživlje biti na koncertu benda Naked. Ja se nadam da smo mi u Buntu dočarali večeras bar malo te atmosfere i da će ljudi osetiti šta se mogu da dožive kada dođu na vaš koncert. Ako mogu nešto da poželim, želim vam prvo sreću u Japanu, a posle da osvojite kontinente koje još niste. A šta ćete vi poželiti Buntu? Pa da ostane buntovan i da prkosi programu. I da apsolutno održavate scenu živom, jer to je suviše mala emisija i vi ste kao neki dijamanti koji tu izviru povremeno. Hvala vam. Ja imam češće izviranje. Možda? Treba češće, hvala vam, preživit ćemo, ali samo zato što ima bendova kao što ste vi. Kad dođete iz Australije i Afrike, čekam vas ovde, hoću garderobu. Pazi što si obećala, bit će mnogo duže nego što misliš. Ja se nadam da će biti tako. Hvala. Bili su ovo Naked. Bye bye, ciao.